vi pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Kolega Budo Novović je sa mnom, jednom novinar uvek novinar, bez obzira što je ovo dana otišao u penziju, ali ceo svoj život je, dakle, posvetio ovom poslu i naravno Valjevu. Bojim se da se za sada niko nije setio da nekim prigodnim priznanjem gospodina Novovića u dostoji jednog pravog građanina ovog grada, ali ono što jeste, Budo, mi moramo da pređemo na ti, znamo se tolike godine i toliko smo zajedničko hleba i koje kakvih još stvari pojeli i popili. Ali evo, otkud ti papiri? Šta si sad donao ovde? Pričao sam da malo idem opuštenu priču, ti si odmah sa papirima došao. Apsolutno. Ono što sam naučio za ovih 30 i kusur godina profesionalnog bavljenja ovim poslom je da se treba pripremati, pa čak i za ovakve razgovore. Ali sad umeđu vremenu da uskoči. Što hoćeš to čak i za ovakve razgovore? Misliš da sam više mekan prema tebi i to? Zato što su vrlo ozbiljni razgovori, zato što si sad ublažio jednu vrstu čegrsti kod mene, u tom smislu, znaš, da li ću ja biti valorizovan za ovo što sam radio, petljao ovoliko vremene. Pa evo, jedno od priznanja je upravo ovo gostovanje na vašoj emisiji. Nije ovo laskanje, već zaista uvažavam. Kao što je intervju bio u ovim elektronskim novinama, Kolubarski, koji je pogledalo, tu priču je pogledalo oko 2000 ljudi. Komentarisalo preko 60-70. Zaista, meni je to veliko priznanje. A što se tiče papira, evo, na primjer, ja mislim da ste vi to skoro emitovali na vašem programu. Bio je skoro u Valjevu Miloš Jevtić sa njegovim čuvenom kolekcijom odgovori, razgovor sa najpoznatijim ljudima ovdje. I on je u nekom razgovoru sa nama novinarima, pitali smo ga o tim nekim nezanimljivim sagovornicima i sve to, o tom pristupu, o tom ponašanju prema njima, njih prema njima. I on kaže, na primjer, kad je seo da razgovara sa Pavlom Savićem, čuveni akademik, jedna markantna figura iz sveta nauke, fizičar je bio, i kaže, pre nego što je uključio diktafon, on mu je strogim profesorskim glasom rekao, ti, druže, novinaru, kaže, šta znaš o fisiji? A Miloš je ni pet, ni devet rekao, uvaženi akademiče i profesore, hoćete li definiciju iz vaše knjige ili onako kako sam ja, ovaj čovjek rekao, pitaj šta hoćeš i koliko hoćeš. I Miloš, kad je to ispričao, kaže, šta to zna? Pa kaže, to znači da vi novinari mlađi mora da znači. Da se pripremite. Da se pripremite za svaku vrstu razgovora, pa makar to bilo nešto i u prolazu, a ne kaže kada dolazite sa tako značajnim ljudima. To je budo stvar profesionalizma i zna se, znači za svaki razgovor se čovjek, znači ako drži do sebe, do toga šta treba ljudima da prenese, koji ga čitaju, gledaju ili slušaju, mora uvek dobro da se pripremi, bez obzira da li je to neko ko je polupismeni ili neko ko je akademik. Tako, tako je. Inače, ovo su neke šifre za laptop, ja sam odam nekako. Nemojte da mislim da sam ja došao sa nekom građom. Ne znam, mislim da sam si pripremio neki materijal za neku knjigu, za neke memoare, ne znam šta li. Dobro, dobro. Na mom flešu, ja sam pre, to sam uradio ovde u Valjevu, snimio sam 830 tekstova, zaista manje više sve to u Valjevu, objavljenih na stranicama Ekspres politike i politike u poslednjih 25, možda 30 godina. Zaista, pre svega sam se tu fokusirao na ljude i događaje i kulturu. I zaista cenim, makar to i o svom trošku, ja ću ukoričiti barem u onoj sirovoj varijanti i daću nekome kome treba to u gradu Valjevu, daću u gradskoj upravi, naravno daću i arhivu, daću i biblioteci, po jedan primjerak i sve to. Cenim, ne znam ko mi reče, Duško Jovanović iz Moderne galerije, kaže, Budo, da li si svestan? Koju vrednost sve to ima, kaže. Neko je to negde, kaže, ostavio. Mi smo, na primjer, ovo što si pisao o Modernoj galeriji, kaže, sačuvali sve to. Ali ove druge stvari, kaže, čisto sumnjam da ima to negde sabrano i kaže, to mora stvarno da sistematizuješ i to će biti jedan neverovatan poklon gradu Valjevu, kaže, s toj strane. Kada su
lokalni mediji u pitanju, kada su dopisnici velikih novina iz raznih varoši, drugih medija, ne samo novina u pitanju, svi su mi nekako novinari opšte prakse i moramo da se upoznajemo sa raznim stvarima, sa raznim ljudima i treba da se upoznajemo, naravno, i moramo da znamo mnogo stvari. Ti si na neki način, otkad si u politici, uslovno rečeno, rekao bih, a i sam si pomenuo, malo si izašao iz te priče koja se zove politika, i čini mi se da ti je u nekoliko i u tom smislu i olakšan bio posao. Pa jeste, ja sam taj potez povukao u periodu 90. godina, kad je moja novina, bukvalno rečeno, kuća bila u službi režima tadašnje vlasti, gde je bilo sve kontrolisano. I ja sam tada naprosto odlučio da se bavim životom, da se bavim ljudima, da se bavim nečim što nijedan režim ne može toliko da poremeti, da dezavuiše kao što je kultura. Može njoj da se naškodi sa uskraćivanjem sredstava, sa menjanjem stalnog direktora, sa smanjenjem nekog prostora ili uskraćivanjem nekih drugih stvari, olakšice i sve to. Ali kultura je nešto što ostaje kao totem za jedan prostor i sve to. I ona ima tu moć regeneracije. Kako? Da se ne rimuje. Kroz nove generacije. Te mlađe generacije, mene zaista sad fasciniraju ove devojke, dečaci iz Vakuma. Valjevo treba da je presrećno što ima takvu jednu grupaciju ljudi koji će sutra biti spremni da se uhvate sa izazovima svih vrsta i da na najbolji način, najkvalitetniji način, na akademski način prezentuju taj neki kulturni milje, to nešto što je karakteristično i što nije establishment, i što nije establishment u svakom smislu. Tako je. Uzmemo samo primer njihovih komentara, njihovih predloga oko toga čemu treba da služi dom vojske. Pa uzmemo tu ogradnu galeriju. To je jedna od dve ogradne galerije u celoj Srbiji. Valjevo to ne zna da prepozna. Ne zna to da ceni. To mora više da se ceni. To ispada nekome smešno, a to nije. To su sjajni pokušaj i tu se izlažu izuzetno perspektivni mladi ljudi, akademski obrazovani, koji mnogi od njih su završili određene specijalizacije u inostranstvu na prestižnim akademijama. Očito da je potrebno, i tako se zapravo da sve gleda, sve mora da kliči kroz institucije, da nešto što se zove institucionalizowana kultura, onda to pije vodu i to se prima i za to se odvajaju pare, a za neke uslovno rečeno alternativne stvari toga nema dovoljno prostora, pa evo ta ogradna galerija možda dovoljno govori i o tome, to jeste neki vid protesta, moramo evo na ogradi ćemo, na ulici ćemo da izložimo ono što možemo, da neko vidi to i da prođe pored toga, boga mi, nema dakle dovoljno prostora, upravo si, ne vodi se mnogo računa o tim ljudima koji imaju šta da kažu, ne poštuju se na kraju ni njihove godine koje su sasvim primerene onom čemu rade. Tako je, znači, iz jednog komfora, institucionalnog komfora, pa može, pa kulturi je i mesto. Kulturi je mesto i na ulici, pored ulice, i na trotuaru, i na selu, i u mesnoj zajednici. Nije samo u nekoliko centralnih tu kuća, fino pokrivenih, fino ušuškanih. Ali, naravno, da nisi se ti samo vezao isključivo za kulturu, ti si pratio sve neke bitne stvari koje su trebale da se pomenu i koje su trebale da izađu u novinama koje se zovu politika i koje zaista imaju jedno posebno mesto u ovoj državi, je li tako? Znam da si pisao mnogim ljudima, pisao si o mnogim problemima, sećaš se kako smo zajedno bili uslovno rečeno na istom zadatku kada smo govorili i onom jadu od uništavanja maline koju je čovek kupio sa svim sertifikacijama. To je, dakle, naš i sada i prijatelj Vlada Milovanović iz Balinovića. Znači, nisu samo teme kultura, teme su i problemi i isticanje takvih problema. Da li je na osnovu nekih tekstova koje si ti pisao da se neko, na osnovu, dakle, takvih nekih kritičkih stvari, da se neko angažovao i pokušao da upravo poveden tvojom pričom reši određen problem? Pa bilo je, ajde da uzmem jedan poslednji primer. Naravno, tu povratnu informaciju dobio sam od
od ovog dečka Milana Đurića iz Valjevske Kamenice. Njemu je letos, negde pre nego što je trebao da zakaže odlazak za Moskvu, nedostajalo oko 8.000 evra. Ja sam napravio osvrt jedan, svetlost za Milana, gde sam zaista zažalio, zbog svojih zdravstvenih problema, imam problema s disanjem, zažalio što nisam mogao da idem barem 20 dana da berem malinu, gde bi zaradio 20 tih nadnica, dnevnica, što bi bio neki moj doprinos da mu pomognem zaista da završi i da krene tamo ka toj svetlosti koja se nalazi na jednoj od klinika u Moskvi. Međutim, posle izvesnog vremena on mi je javio telefonom, kaže, onu tvoju priču o svetlost za Milana, za mene, kaže, pročitao je jedan ugledni Valjevac, kaže, nije želeo čak ni mene da se predstavi, ali je rekao, znaš, ceneći ono što je Buda napisao, ceneći njegov pošten i ljudski pristup tom poslu, kaže, Milane, koliko tebi nedostaje novca, 8.000, kaže, bit će ti uplaćeno sutra, preko sutra. Eto, i to je, mislim, sasvim dovoljno priznanje iz tog nekog gleda da je čovjek nešto uradio, da se nešto... A pišući o Vladanu, ja sam rizikovao, ja sam pokrenuo celu buru gore u Ministarstvu za poljoprivredu, kad je u pitanju uvoz tih sadnog materijala i sve to, to je zaista bilo jedno nekontrolisano područje, jedan prostor u okviru tog ministarstva. Moguće da je to i danas dobilo neke manje korekcije, ali... Dan danas sve to u sivoj zoni. Ali, zaista, čoveka sam isto tu, jednog Vladimira, jednog mladog preduzetnika koji je tu prema, tu od Beloševca, pa gore, kupio u stvari negde oko 40 hektara zemljišta na kojem je posadio šljivu i jabuku, pretežno šljivu i sve to. Međutim, ispostavilo se da je i on dobio zaraženi sadni materijal i to ni sa čim drugim, već sa šarkom. Ja sam napravio takve tekstove, takve priče, sa njim naravno zvao institut u Čačku i sve to, gde su mi rekli, ma kako ti lupetaš. Da, nemaš pojma. Ti nemaš pojma o čemu se radi. I sve to, da bi se čovjek zahvalio posle tog teksta i rekao da sam napravio takav smiraj njegove porodici, jer bila je uhvatila panika njegovu suprugu i dvoje male dece i sve to, celu porodicu i sve to. Tako da pomogneš, eto, na neki način. To je zaista lepo reći. Ja sam rekao jednom policajcu, uvek policajac, jednom novinar, uvek novinar. Bude otišao si u penziju, pretpostavljam da ćeš i dalje raditi. Na ovaj ili na onaj način? Pa, prvo što treba, to je da završim te neke formalnosti i sve to. Ja se sad borim sa nečim što mi izuzetno teško pada, a to je taj odlazak iz Valjeva. Ja sam toliko se vezao za ovaj prostor da ja naprosto ne znam kako će to, čak sam razmišljao ako ništa drugo, negde tu na periferiji da kupim 2-3 ara zemlje i da počnem nešto, neke maline da posadim, da bi dolazio tu. Međutim, ipak ja sam profilisan sa nečim drugim i nešto što će mene i dalje okupirati, to će biti, što ja kažem, neko brčkanje, pisanje, jer mi je urednica politike Ljilja Smajlović rekla, Budo, za tebe su ovde vrata širom otvorena, dođi sa svojim idejama, mi ćemo ti nešto ponuditi, naći ćemo se negde da nastaviš, da ako budeš da osjećao potrebe ako smo potrebe ako te zdravlje bude služilo i sve. Tako da ću ja sigurno razmišljati o nekim stvarima, jer treba pomoći, ima jedan prostor koji se zove ekologija, koji smo mi totalno zanemarili i sve to. Ja mislim da ta jedna cenjena novina treba barem mesečno jedan podlistak o ekološkim dešavanjima, nekoj zbilji po tom pitanju našoj, gde je takođe jedno rasulo opšte, a bez te sređene, barem delimično sređene situacije, mi nemamo šta da tražimo u Evropskoj uniji i sve to. To će biti jedan uslov svih uslova, znači, iako se mi zanosimo da su to neke druge stvari. Neke druge stvari, knjiške, to se sredi i sve to. Ekologija je nešto gde smo mi napravili mnogo sijana. Možda možemo formalno da napravimo jednu formulaciju kao što je tvoja, da te kažemo, tvoja postojba Crna Gora, ekološka država. Tako, tako, tako. Uzmemo taj recept. Spotiče se. Računamo na
tebe da ćeš da napraviš tu vezu i taj most. Koristeći to iskustvo, ja ću ponuditi taj projekat, ovaj predlog mojim novinama i mislim da ću se barem sa tim baviti. Šta znači to? Da ću često dolaziti u ovaj kraj, posebno na prostor UBA, gde treba da oživi i da počne da se gradi ta regionalna deponija. Jest, zaista. Tu je i tih 11 opština koje bi trebalo propratiti kako se one pripremaju za to. Naprosto ima toliko prostora za tu oblast da ja cenim da bi tu mogao da dam. U tom našem odnosu kulturi prema prirodi, odnosu prema, malo pre smo čuli, životinjama, pa kad se nešto zapusti, onda će početi psi da napadaju i ljude. Tu po ulicama napadali su jedno vreme. I dešava se to, da. Skoro je, to je bio jedan slučaj. Dva minuta bude, imamo još vremena. Ono što mene sada interesuje, kakva je situacija sa mladim snagama, vidiš li ih u Valjevu, kako je zapravo, kako je valjevsko novinarstvo sada? Valjevsko novinarstvo se ništa ne razlikuje, niti može čovek tu nešto da uputi neke kritike u odnosu na novinarstvo koje je na nivou države. Kad kažem države, pre svega mislim na ono što se emituje i što se na neki način prostire sa područja Beograda, iz beogradskih redakcija. Jer to je postao neki model, neke stanice to kopiraju, neke kolege to vide to kao dobru priliku da nešto i nauče i da se tako ponašaju i sve. Međutim, ono generalno rečeno, mi znamo kakva je tu medijska situacija, da su mediji nisu završili neke poslove oko svog statusa kako treba, oko svog položaja. Mediji su i dalje ostali u funkciji vlasti, ostali su u jednoj situaciji jedne neubedljivosti, jednog navijačkog odnosa, jedne anemije i što je najgore, među akterima, među samim novinarima postoji da je ta zavist, ta sujeta, ja mislim, osim udruženja novinara Srbije koje ima tu neku školu da pomaže mladim novinarima, da ih edukuje i sve to, sa njima se više niko ne bavi. Niko se ne bavi. Ima na fakultetu, ok, tu se nešto uči, ali redakcije, na primjer, u okviru većih kuća, pa u okviru tih redakcija da postoji neki rad sa mlađim snagama, sa njihovim uvođenjem u problematiku. Tako, sećaš se, evo samo, znači, nekoliko reći, to moram da pomenem, sećaš se, to je, znači, to moram da kažem, ja sam prošao kroz tu školu, ne znam da li sam je dobro završio ili ne, to sad, to neka drugi cene, ali to je škola Radio Valjeva. Tako je, ja sam nju pominjao nekoliko puta, to je škola posebne vrste i rekao sam, sve što vredi u valjevskom novinarstvu, a delimično i u srpskom novinarstvu, ono se ispililo iz te redakcije Radio Valjeva, jer su tu zaista figurirali markantni ljudi koji su bili nesebični. I bilo je nekoliko ljudi koji nisu, ajde to, imali taj odnos i želju da prenesu znanje. Najveći broj njih je zaista se trudio maksimalno i... Ja imam zaista samo dobre iskustva. I sjajne iskustva i šteta je, eto, što je Radio Valjevo zaista došlo u postojeću situaciju, ali to je ta nesređena situacija kada su u pitanju mediji. O tome niko nije razmišljao. Ja sam nekoliko puta pisao tome da se to mora sačuvati, ta matrica takozvanog gradskog i regionalnog servisa. Ne može Beograd pa da ima, ne znam, Oblakodere, ne znam, ne može da se vidi Srbija odatle cela. Ne može da se vidi. E dobro, Budo, ja se nadam da ćemo i tebe videti Kanu Klisurinu kad budeš dolazi u Valjevo, uvek će se javiti, nadam se, mi smo i prijatelji van svega ovoga što se dešava, ali nas je novinarstvo svakako i ova ljubav prema ovom zanatu zaista spojila. Eto, hvala ti puno, Nušiću, u programu televizije Valjevo Plus, bit će prilika da se još vidimo. Jeste, ja bih samo još na kraju želeo da se zahvalim, jer sam nekom preneo jednu informaciju da su predlog da ja dobijem neku nagradu grada Valjeva, neku nagradu, ja cenim da je to zaista nagrada za uvažavanje, svako uvažavanje. Dobiješ tu nagradu, znaš, uvažavate taj prostor, taj grad.
predložili, na primjer, mesna zajednica Bačevci. Da su predložilo, što ja znam, kulturno-umetničko društvo tamo grada, da su me još predložili iz Bačevaca, još, ja sam oduševljen bio Bačevci, zašto? Pa ja sam njima samo kroz jedan tekst, čiji je naslov bio, izašao je na prvoj strani politike, dve gajbe piva za preporod sela. Ja sam im toliko pomogao da dobiju put napokon i sve to. Druga stvar, presrećan sam, jer iz zaseoka Mišković je legenda, to je zavičaj najveće baletskog igrača Milorada Miškovića. Jeste, svetskog čijem se spomeniku nadam ovde u Valjevu. I ja sam rekao, ne da se radujem, kao da sam već dobio pola te nagrade, rekao. Rekao, saznaću i zaista ću da pokupim tekst tog predloga i da ga pažljivo iščitam i negde da ga markiram u svojim nekim beleškama i šta ja znam. Jedva čekam da vidim tvoje beleške, ne samo ja, pretpostavljam mnoge kolege i naravno sve te tekstove koji će biti sabrani na jednom mestu, bit će prilike da se napravi jedna mala promocija mala, ne mislim po značaju, već po kapacitetu, nećemo praviti to nekim valjda velikim salama i dvoranama, ali jednom malom intimnom mestu gde ljudi znaju šta radi Budanović i šta radi i šta će, siguran sam, i da je radi. Sve, jer mi je zaista ambicija da to ostavim ovde svojim kolegama i gradu koji sam proveo toliko vremena.